ovako da ispričam kad mogu... Čekaj, ovo svetlo je malo... Evo ovako bolje. Pošto je sinoć bila prevelika buka i gužva i frka i nije moglo ništa se priča, sinoć smo bili u Akademiji 28, gledali smo predstavu Pazi s kime spavaš, koja je odlična, znači smejao sam se sat vremena bez prestanka, svaka čast, znači išao bih opet da pogledam i preporučujem je svima. Tako da snimao sam jedan kratak deo, ne znam koliko će moći da se čuje, ali hajde da pokušamo, tako da taj trenutak iz predstave pogledajte ovde. Posle toga smo ostali zapravo u Akademiji 28, ali u drugom delu, pošto imaju neki kafić tamo. I onda smo tu sedeli, drugarica naša Marija, koja fenomenalno peva i koja pravi tako dobru atmosferu na svojim nastupima, je pevala to veče. I takođe sam i nju snimao, kao i svaki put kada odem na njen nastup. I delić atmosfere sa tog nastupa možete pogledati upravo sada. Palo mi je na pamet samo da se javim, da kažem šta se tu sve dešavalo, kako to je sve izgledalo, pošto je sinoć baš bila buka, ne bih se ništa čuo da sam pričao sve ovo sinoć, tako da to bi bilo to. Rekli su, izgubit ćeš glavu, a ja u sebi molim se da su pravu. Pazi, koja socijalizacija? Nisi na live-u, ali ćeš biti na live-u. Koja socijalizacija? Pazi, ovo svi na telefonima. Čekaj, ja stavim cigare. Šta da skloniš, evo? Zoveš Valerija. Puna pepeljara, ko klošari neki da smo. Ova ovde mi je sumnjiva. Izveštaj, posao. Da. To sad ovaj deo treba da stavim na mute, ono, da se ništa ne čuje. Pošto treći. Suzana, šta mutiš? Mislim da nešto. Kojim? Pa s onim od nedelje. Onim što je nedelja. Onim nedelje. Onim što je nedelja. Pa htaj smo da naručimo koktele. Zašto niko nije naručio koktele? Pazi, ispod je Pepe u čaj. Ne vidi se. Jel' isti ko ja? Da. Neka neko preozme ulogu snimatelja. Ovo je lijepa.
naručim lampinu. Mogu na dva bez alkohola lampinu. Bez alkohola. Ej, ovo je to, ovo je to. Pazi, samo ti... Čekaj, da ja provenim što se ti znaš. Znači da napišem no filter. Koga lažeš da je no filter? Pa nije, stvarno nije bio filter. No, bilo je nešto drugo. Papa. Kasnije čekaj, dečko. Ovo čuva ti. Ja, mi se puno vidi budnica. Mnogo ti se vidi budnica. Oni dalje se vidi. Ovo je samo bio delić atmosfere koja se dešava svakog vikenda kod nas u kraju, u kafiću. Nije baš sve bilo za snimanje, a i bila je buka, bila je gužva i bilo je baš onako dosta ljudi oko nas i onda nismo mogli baš sve da snimamo. Tako da, to je bio samo jedan deo atmosfere. Tako da, brzo smo se mi pokupili i otišli, tako da nije baš nešto bilo previše zabavno za snimanje. Tako da, to je to za sada. Dakle, evo jedan brzinski video, odnosno najava iz budućnosti. U ovom trenutku ću baciti klip, pošto sam sinoć bio kod drugarice na rođendanu i to izgledalo ovako. Ovako, ovo je dvorac, ovo su spavaće sobe, ovo je toalet. Ovo je kraljica, ovo je kralj. I sad oni su se mnogo voljeli i živjeli su u tom dvorcu. I kraljica u jednom trenutku otišla da spava. Kralj je vidio da nema kraljice i otišao je za njom isto da spava. Kraljica se probudila u sred noći i otišla do toaleta. Kralj je vidio da nema kraljice i on je isto otišao do toaleta. Međutim, kraljici se ponovo prispavalo i ona je odlučila da legne da spava. Kralj je otišao isto da spava zato što nije bilo kraljice. Nećeš mi krevet. Međutim, zato što se oni mnogo vole, kraljica se premestila u krevet kod kralja. Otvori ruke. Kako mi je to uspjela! Vajna, svaka čast, bravo! A pačemo je gledao, ali prevaro. Tokom samog rođendana smo pokušali da izvedemo jedan trik. Tačnije, ja sam pao na jednu jako dobru foru koju je izvodila drugarica moja koja se zove Bojana, koju pokušavam da nagovorim da otvori YouTube kanal zato što je super talentovana, mnogo dobra devojka koja ima mnogo dobre fore i taj klip možete da pogledate upravo sada. Šta treba da izaberem? Jednu kartu. Da ti je ne pokazujem? Da. Ajme da ih pokazuješ. Dobro. Čekaj se. 3, 4, 5, 6, 7, 8. A ću ja da je 10. Stavi bilo gdje između ovih karata. Mislim, vidjet ćemo i ti i ja gdje izbrećemo. Dobro. Evo ovdje. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Osma je karta. Viš da je osma. 2, 4, 6, dobro. Osma karta. Dobro. Evo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ovdje je tvoja karta, nećemo da diramo. Dobro. Ali mi stvarno treba veći broj. Bito da se sviđa, pa i onaj mislečki možda trebati veći. Da, možda samo ovdje u ramenima. Da, u ramenima malo rukava. Da, rukava nema, već se ovdje tako rukava. Meni se mnogo sviđa. I meni. Kao ja, reci, hoćeš ove dve ili ove? Ove dve. Hoćeš ove ili ove? Dobra. Ove? Mislim da te da nemoj da ćeš mogli biti. Hoćeš ove ili ove? Ove. Hoćeš ove ili ove? Tu. Aha. Ajde, otvori. Jes. Haha, bravo. Vrh. A ja sada, pošto žurim, spremam se za posao, moram da idem, tako da, vidimo se.